Ćao svima, dobrodošli na novi video na kanalu Steffi Art. Izvinjamo se što nije bilo klipa u posljednje vreme, te zato što ne mogu da ih objavim. Ja sam završio crtanje oka treći deo, ali ne želi se objavi, predugačak je. Ja ću vam malo ostaviti ovo oko da vi sami procenite iz prošlog dela kako izgleda i onda da doterate. Tako da krenimo na klip. Eto, tako izgleda oko. Crtao sam trepavice velike gore, znači nacrtajte gore trepavice. Znači nacrtao sam trepavice, vi pauzirajte slobodno. Gore sam nacrtao trepavice i dole. Pogledajte, vidite, gore obrvu sam nacrtao. Prvo obeležite s tačkama ovde, onda ovde i ovde i samo povežete ovako. Zatim samo stavljate linije, crtate te linije. Unutra, ako već znate, sve to smo crtali u prošlom delu. Evo, ja ću vama još malo ostaviti da vi to pogledate. Nemam šta da objašnjam, jako je prosto. Izvinjam se na tamo malo buka, ali na veze. Ostavit ću vam još nekih par sekundi, vi pauzirajte i onda možete da vidite kako sam ja to nacrtao.